Iako vam je Maja Nikolić prošle nedelje najavila da ću vam se ove obratiti vakcinisana, to se nije dogodilo. Naime, novinari navodno jesu prioritet, između ostalog kao i svi ostali koji žele da se vakcinišu kineskom Sinopharm vakcinom. Ja sam Jovana Štetin Lakić, a sada počinje 7 na N1. Glumice Milena Radulović i Iva Ilinčić, kao i ostale devojke, su progovorile. Nažalost, imaju i šta da kažu. Na svu sreću, sada konačno ima ko da ih čuje. Ovaj predmet je samo okidač, dakle, jedan predmet posle koga, ja mislim, neće više biti isto. U Srbiji imamo 3 vakcine, od kojih 2 nemamo. Pa je masovna vakcinacija počela jedna. Koja ima, šta ima, neka da. Ostanite sa nama do kraja i vidjet ćete sve detalje inauguracije novog predsjednika Sjedinjenih Američkih Država, kao i kako Srbi u Australiji bodre Novaka Đokovića dok je u karantinu. Pedagog, učitelj, drugi otac. Sve je to decenijama bio Miroslav Mika Aleksić. A ne tako daleko, na YouTube-u, koji svi gotovo svakodnevno koristimo, mogli smo da vidimo kako izgledaju njegovi časovi. Pa, zato što sam navikla i još uvek nisam naučila mnogo, mislim, nisam naučila nemački. Pa to ti priča, znači glup si. Koliko si glup? Malo. Čorki, aj ti. Čorki. Kaži, kako se zoveš? Nemoj mi stojiš ko vojnik. Čorki, šta treba poneseš? Olovku i sve. I kako da budeš obučena? Kao devojče sa suknjom. Ne možete nikog koji u farmerkama po ceo dan, jer tako, naterati da ima sklad, mek pokret. Može, suknja može. Pokušao sam da naučim na pamet pesmu, ali nisam uspeo. Jesi glup? Šta? Pa ne, nego puno sam glup. Nisam naučio malo. Jednu običnu bednu pesmu nisi naučio. Si kopao, šta si radio? Pa igrao sam se, zaboravio sam i doma. Igrao si se? Da. Pa je to bio zadatak? Ne. Len čudno jedno. Koji si ti razred? Drugi. Drugi razred? Kako ti nije sramota, bre, Vladić? Nije te sramota? Jeste. Koliko? Koliko. Zbog čega li niste naučili? Pa nisam imao kad. More, moraš numivanje. Gluper do jedna, nisi imao kad. Neče, malo čas si me lagao. Nisam, nego sam oslabio 2 kg, ali to nije ništa. A nije ništa, sigurno da nije ništa, da tu debljinu nije ništa, tačno. A zdravo si, jesi? Mama, sad počela nam i ne daje večer. Možda bi ovo i bile takozvane Mikine metode, da je ovo najstrašnije što se dešavalo u ovoj školi. Mnogi učenici su i godinama kasnije o njemu pričali u superlativu, ne sluteći šta se dešava iza zatvorenih vrata. A prema tvrdnjama učenica, dešavalo se seksualno zlostavljanje. Kod mene u porodici postoji šala već na račun Mike i mog postojanja u Mikinoj grupi, a to je da je Mika je čovek. To je otprilike bila moja rečenica, Mika je treći roditelj. Ja mogu samo da zamislim kako je, kako im je. Oni znaju kako im je. Ja znam kako je meni. Ja nisam išao. Kako je vama? Pa, mislim, evo, ne, ja ne mogu se čupam iz osjećanja bespomoćnosti, poraženosti, iz tog transfera zaprljanosti. Možda će zvučati prejako, ali ja Miku poželim da doživim kao obdanište za svoje dete.
kao nekoga ko će mi biti velika pomoć pri vaspitanju. Da je recimo preminuo pre nedelju dana, bio zapamćen kao čovek koji je učinio velike stvari za našu zemlju, koji je iznedrio veliki broj glumaca, je li tako, koji su danas velika imena ne samo na srpskoj nego i na svetskoj sceni. U mom životu postoji Mika Aleksić, kome ja mogu da kažem bukvalno sve na ovom svetu. Dakle, sve najgore što sam uradila, sve najbolje što sam uradila, sve gadosti, sve divne stvari. Ovo je bila idealna situacija. Gomila djece od malih nogu, odvojeni od roditelja, u školi koja će im dati, nemam pojma, neku naobrazbu širu, neku vrstu ulaznice za Akademiju dramske umjetnosti, koliko sam shvatila. To je sve skupa bila, nažalost, idealna situacija, ne samo za zlostavljanje, nego za i uvlačenje žrtava u taj krug, okrutni krug zlostavljanja, tako da oni nikad ne bi o tome progovorili. Ali su progovorile. I javno i u tužilaštvu. Aleksić je uhapšen, a glumice Milena Radulović i Iva Ilinčić svedočile su protiv njega, kao i druge devojke koje su iz razumljivih razloga želele da ostanu anonimne. Posle teške unutrašnje borbe, neke hrabre devojke i ja rešile smo da stanemo na put mračnom krugu zlostavljanja. Nećemo odustati. Silovanje maloletnih lica i pedofilija nisu dopustive. Kako je Milena sve podnela? Pa, teško. U momentima vrlo teško. Jaka je poruka koja se šalje da ohrabri druge žrtve, da prijave svako zlostavljanje. Opet kažem, ne samo u ovom predmetu, ovaj predmet je samo okidač. Dakle, jedan predmet posle koga, ja mislim, neće više biti isto. Ja sam prvi put saznao za to 3. januara kada je meni to Iva ispričala. Nije htela, nije smela, ne znam šta god meni da ispričam, nije htela da me dovodi u tu situaciju. I video sam kada mi je ispričala tog 3. januara i kada je videla moju reakciju, normalno kao svaki roditelj što bi reagovao, njoj je bilo mnogo lakše. Kao da je pao kamen sa srca i od tada kreće ta borba, gotovo da je ceo iskaz plakala, ali ona je jednostavno takva. Mene je najviše dirnulo u svemu ovome činjenica prvo koja se zanemaruje. Oni su 3 godine išle po advokatima i advokati su ih odbijali i govorili nećeš ti to, pusti, nema veze i tako dalje. Znači nisu advokati hteli da uzmu to uopšte. I one su se pomirile sa time da od toga neće biti ništa. A onda su čule za devojku od 17 godina koja je sada bila izložena navodno istoj vrsti nasilja. I onda su rekle, ne, čekaj, ovog trenutka ima 6 devojčica koje se spremaju za FDU, mi ne možemo više da ćutimo, mi moramo te devojčice da spasimo. Druga najvažnija vest ove nedelje je da je počela masovna vakcinacija protiv koronavirusa. Možete i da birate koju ćete vakcinu, ali ima samo jedna. Počinje masovno vakcinisanje sa Sinopharmovom kineskom vakcinom i koliko sam ja video, ona je pokazala najmanje neželjenih kontraindikacija u svetu. Ministarstvo prosvete, Ministarstvo odbrane, Ministarstvo unutrašnjih poslova, razume se Ministarstvo zdravlja, da pokušamo da gotovo sve ljude vakcinišemo. I zamolio bih, gde je Torlak? Aha. Ako mogu da vas zamolim, da samo kada dobijemo vakcine, ljutite se na mene koliko hoćete. I vi, i Zlatibor, i svi zajedno. Kada dobijemo vakcine, nemojte da nam vakcine stoje u frižideru. Nemojte da vas 10 puta pitamo zašto nije ruska vakcina podeljena, imamo toliki broj zahteva i da 10 puta dobijamo odgovor da je podeljena. A onda, zahvaljujući sistemu koji ću zamoliti premijerko posle da objasni građanima kako to izgleda, a onda vidimo da smo podelili 388 vakcina. Mi smo se trudili u prethodne 2 nedelje da napravimo sistem koji će Mihajlo danas predstaviti. S jedne strane imamo iskazana interesovanja građana, pri čemu smo, rekao bih, jedini u svetu koji dopušta da građani iskažu želju Mihajlo, za bilo... Izvini što te prekidam, pošto mislim da neće ljudi ispratiti ovo, a nije ni važno za ljude da znaju kako sam sistem funkcioniše. Hajmo na ovaj... Hajlo, najkraće šta je to što ljudi treba da vide kako izgleda, da ljudi razumeju šta oni da urade, šta je to što oni dobijaju.
ceo dan sam juče pratio prezentaciju, opet sam se pogubio u tome. Dajte ovo najjednostavnije za ljude. Vi ste ovo majestralno uradili, samo vas ko Boga molim da ljudi razumiju sve. Ajde. Tim ima sistem gde možemo da pratimo na jednoj tabli sve bočice koje ulaze u zemlju po tipovima vakcina. Možemo da pratimo bočice kako su krenule i kako se distribuiraju. Želim da pitam jesu li svi razumeli svoje zadatke? Da svi znaju šta treba da rade. Vi, zalim se, bi trebalo da uskoro odobrite i ostale vakcine kineske, da možemo više da pošaljamo po dubini, dakle, da ode u sve opštine. Tako je, predsedniče, u koordinaciji sa premijerkom, ministrom zdravlja, radimo dan, noć da završimo registraciju za Sputnik V i za kinesku Sinopharm u potpunom obimu, onako kako... Da, u potpunom obimu. Normalno, uvek se postavlja pitanje koja je vakcina za pojedinu bolest najbolja. Najjednostavnije reći ona koju ste primili. Mi primamo i ljude koji svojevoljno se pojave na mestima za vakcinaciju i niko neće biti vraćen. Ljudi koji su se prijavili elektronski ili putem kontakt centra imaju prioritet, ali nikoga ne vraćamo sa vakcinacije. Vi ste baš izabrali kinesku vakcinu da primite? Ne. Koja ima, šta ima, neka da. Pa da se zaštitim, je li tako? To je jedno, a drugo, ko svi Turci tu imali muja. Kako smo se odlučili? Pa što da ne? I da se plaća i da se ovo da se ne plaća, idemo. Nisam bilo, kinesku sam dobio, mene sve jedno, važno da sam se vakcinisao. Lepo organizacija, sve lepo. I mi smo napravili neke male bedževe. Ja sam vakcinisan, a ti? Evo da ljudi ne zamere da samo malo spusti masku, da se bolje čujemo. Ovo je neka naša, mali onako šaljiv način da pokažemo da smo se vakcinisali, a ti, jesi li se ti vakcinisao? Posebno sam srećan što sam dobio izveštaje sa Beogradskog sajma da su naročito naši stariji sugrađani bili ponosni na svoju Srbiju, na sistem koji smo napravili, na to da su čekali kratko vreme, da su dobili čaj, da su imali najbolju uslugu lekara, medicinskog osoblja i da su svi rekli da nikada svojom Srbijom nisu bili zadovoljniji. Uzbuđenje je splaslo već za koji dan. Pa smo tako, stiže Sputnik V u svakom trenutku, stigli do toga da ga M nema, M ćemo ga napraviti sami. Želim da obavestim građane da danas ili sutra bi trebalo da dobijemo 250.000 kao što sam već rekao, Sputnik V ruske vakcine. Mi imamo potpisan ugovor i platili smo već što avansno, što prve rate za ukupno 6.182.200 vakcina i po tome smo, mogu da kažem, jedni od najboljih u Evropi. Vrlo je teško doći do vakcina i danas smo imali baš težak, naporan, ne bih da kažem, pomalo i mučan dan u želji da nabavimo još više vakcina. To postaje gotovo nemoguća misija. I mi ćemo pokušati da napravimo bukvalno fabriku vakcina u Srbiji. Da mi možemo da proizvodimo i da možemo u svakom trenutku da proizvedemo dovoljno vakcina za naše stanovništvo, a i za nekog u okruženju. Mučimo se sa svim, iz Rusije nam je zastalo sve, čekamo odgovor Manturova. To je zastalo zato što je njima se nešto dogodilo u tim fabrikama, pa sad to kasni 7-10 dana i nije problem da kasni 15 dana samo da stigne. Jer smo imali velike količine vakcine iz Rusije najavljene i sad to kasni Pfizer, sad AstraZeneca najavljuje da će 60% da smanji proizvodnju. Pre nego što napravimo fabriku vakcina, dajte da obezbedimo da ljudi u 21. veku ne ostaju bez struje svaki put kada padne sneg. Evo nas na putu do naselja u selu Gornji Statovac. Ovde je problem za to što nedelju dana i više mnoga domaćinstva nemaju struje. Nije gusto naseljeno područje. Opština Prokuplje ne vodi računa o ovom kraju. Zatim elektrodistribucija godinama ne seče drveće pored dalekovoda, otuda i ovaj karambol. Šumari su takođe napravili veliku grešku na Radanu, koji je park prirode, jer su sekli neplanski
Vranjski šumu, pravili su puteve buldožerima i gde treba i gde ne treba, tu su se stvorila mini klizišta. Ovaj put se slobodno može zvati put Aleksandra Vučića. Isključivo njegovom zaslugom i mog rođaka Žarka Spasića jeste ovaj put. Znači, Žarko Spasić, moj rođak, i ja smo pisali godinama pisma o opštini da se putevi rade, da se probije i tako dalje. Vučić, predsjednik Srbije Aleksandar Vučić je bio na televiziji, Žarko se javio kao običan slušalac, telefonirao, izjadao se na put, Vučić je obećao put. Ja, jako nisam ljubitelj Vučića, skidam kapu za ovo što je uradio. Znači, prvo je to njegova zasluga, zatim ovog mog rođaka i svih nas ostali. A šta ćemo sa strujom? Jel treba stvarno za svaku sitnicu da predsjednik reaguje? Za svaku sitnicu ne treba da se angažuje predsjednik države. Tu su lokalne samouprave, lokalni jesu, ali samoupravljači baš nisu. Jer sve moraju da pitaju Beograd, nisu sposobni da ništa sami urade. Znači, ipak mora Vučić. Tako je. Mora i može sve Vučić, osim da se pojavi na sudu po tužbi Vuka Jeremića. Posle 2,5 godine sada znamo da Vučić ne želi da se sa mnom suoči, da ne želi da u sudnici ukrsti mišljenja o tome zbog čega me je nazvao šefom međunarodne bande lopova. Apsolutno čovek ne zna gde mu je glava od svojih obaveza i apsolutno ne želimo baš zato da se desi situacija kao što se dešava u jednom predmetu gde se on pozove, a on zbog ovih ili onih obaveza ne može da dođe. Pa će onda da bude, evo ga, prolongira. Oni su se danas pozvali na to, pa mi ne znamo da li će Jeremić biti okrivljen negde u svetu u procesu koji je otpočeo. Ali taj proces je gotov. Taj proces je završen. Čak i oni koji je bio prvooptuženi u tom procesu, sada je na slobodi. I to nije tačno što je malo pre uvaženi gospodin Jeremić izjavio, da ja moram da budem upoznat sa tim šta se dešava tamo u nekom procesu s jednim američkim. Zašto bi ja to morao da znam? Ja nemam pojma o tom procesu, verujte mi. Ja samo predostrožnosti radi kažem, ajde da vidimo kako će se završiti taj proces u Americi, pa ćemo onda posle lako nastaviti ovde suđenje. Pazi Vučić gde se ne pojavljuje, a naročito pazi i gde dolazi. I eto ga tako na uručenju nagrade za životno delo čuvenom Dudi Ivkoviću, inače velikom kritičaru aktuelne vlasti. Ali ipak njegovom radničkom treba nova hala. Upisujući situaciju u Srbiji, rekli ste da u Srbiji vlada strah. Kako se ogleda taj strah? Gde je on prisutan? Gde je prisutan? Na svakom koraku. Pa ništa, evo da ih pozirate onda, ako ništa drugo, bar da pozirate medijima. U gradu Beogradu vlada jedan stravičan strah i taj egzekutor glavni je taj dotični menadžer gradski, mesovim menadžerstvom, gospodin Vesić. Jedan ovako velelepan objekat, sigurno ne bi ni pomislili na to, kamoli uspeli, da nije bilo našeg predsednika Aleksandra Vučića. Ja se stidim kompletno ove vlasti, na način kako se vodi. Zamolio bi gospodina Vučića da primi naše odlikovanje. Dušan je tu bio skromniji. On je želeo da što manje košta radnički državu. Pa smo krenuli sa idejama 2, 3, 4 miliona. Oni su bili zadovoljni. Na kraju došli smo do 15 miliona. Ja računam da će doći, da će to biti i malo više. Dakle, ali nije problem. Pa ako mi ne krenemo i ne reagujemo kao građani ove zemlje, ja mislim da će naša država totalno da bude uništena u periodu od narednih 15 godina. A ko nikada nije kritikovao predsednika? Naprotiv, Tomislav Momirović, za koga se veruje da je zbog beskompromisnog branjenja Vučića na Twitteru i postao ministar. Tokom ove nedelje je briljirao. I to nakon potpisivanja memoranduma o razumevanju za projekat Beogradski metro. Sve se polako uklapa u taj jedan komplikovani mozaik koji se zove izgradnja Beogradskog metroa. Moj stari kolega Mali je već rekao praktično sve. Ne bih želeo zato da ponavljam ono što je rekao, ali moram da istaknem da je lepo biti danas Beograđan.
Ja u ime svih građanki i građana Beograda želim da se zahvalim prvo predsedniku Vučiću, jer on je taj koji je gospodinu Malom i meni 2013. godine rekao izgradit ćemo metro. Građani Beograda moraju da znaju da razlog zašto se o metrou priča više decenija i zašto ništa nije urađeno dok ova ekipa nije došla je zato što je to teško. To je mnogo teško. I ljudi treba da znaju da je ova ekipa beskompromisna da ovo sprovede. Pokušat ću da napravim jednu parabolu sa vakcinacijom. Da li je iko mogao da pomisli da će Srbija biti lider u Evropi po pitanju vakcinacije? To se sada dešava. Imamo nameru da u najvećem broju opština u narednih nekoliko godina izgradimo potpuno nove prečistavače za otpadne vode. Predsednik Republike nam je dao direktni nalog da mi moramo ovaj metro da završimo jako brzom vremenskom roku. 2028. godine prva linija metroa biće završena i biće otvorena za građane Beograda, za goste Beograda, za sve one koji žele da se njome voze. Kad nema metroa, za vožnju je dobra i zlatiborska gondola. Nju je prošle nedelje lično isprobao i Aleksandar Vučić. Po mećavi, bez kape. E pa Dragan Marković Palma je rešio da to promeni. Da gospodinu Martinoviću uručim kačket. Ovaj kačket da date predsedniku Srbije Aleksandru Vučiću i on simboliše jedinu istinu koju je izgovorila opozicija kada je u pitanju predsednik Aleksandar Vučić. Sve su bile laži, osim da nije imao kapu na Zlatiboru. Tako da vam dajem ovu kapu. Markirana je kapa, Lakosta, zato što ovu marku nose najbolje na svetu, a Vučić je marka za našu opoziciju. Svetska vest broj 1 je da Amerika izvanično ima novog predsednika. Njegovu inauguraciju obeležili su Vašington pod opsedom i nikad manje ljudi zbog mera koje su na snazi usled pandemije. Ladies and gentlemen, the president-elect of the United States, Joseph Robinette Biden Jr. and Dr. Jill Biden. Congratulations, Mr. Thank President. Donald i Melania Trump napustili su Belu kuću pre dolaska novih stanara, ali se nisu uputili na inauguraciju, već na Floridu. On je inače prvi predsednik SAD-a u modernoj istoriji koji je bojkotovao inauguraciju svog naslednika, pošto insistira da mu je u novembru izborna pobeda ukradena. Pre ulaska u helikopter, novinarima je kratko rekao, vidjet ćemo se ponovo. Na drugom kraju sveta, teniser Novak Đoković je u karantinu, jer su takva pravila u Australiji. I dok on čeka početak prvog ovogodišnjeg Grand Slema u hotelskoj sobi, Srbi su se dosetili kako da mu i bukvalno zaigraju pod prozorom. Bilo je ovo sve za ovu nedelju. Sledeće je sa vama, opet, nadamo se vakcinisana, Maja Nikolić. Ostanite u N1, doviđenja.